vazdušni, ti si išli ko metak su išli. Nema stajanja, nema ništa. Pazi, izlazim iz Austrije, idem na Jesenice gore na brdo i piše na 5 jezika. Smanjite brzinu, ubacite u prvu i krenite i sa drugom najviše terajte gore. Mečka stao, Ford stao, ima sve živo svoj put. I to put. Naš 4 plus robe, pičkom se pun gepek, između njih dve što su pozadi sedele, bio televizor, još gluposti u pičku nadu. Napaš. Pa uđe Varnura znamo. Sve Cerkovac. Sad ne znaš šta će od dosade pa mene jebao. Vidi, ne znaš šta će od dosade. Pa šta se smeješ? Smej se da se čuješ i ti tamo kako se smeješ.